sinče, maješ se ko prase poludinke, a ja te tražim 3 dana da te vikam za svadbu. A koji su dala? Ono je naše čupe. Ajde, pa u zdravlje da mi nedelju dođeš na svadbu. Ajde, da smo živi i zdravi, veseli i pravi. Koji si nema devojku, nek si go nabavi. Plitke čizme, a duboko blato, zdrav si bato. Zdrav si desni, javi se levi, pravda sreću tebi. Plitke čaše za dobro naše, gazda je znao što nas je zvao. Kad se gosti raspištolje, za svirače bit će bolje. Lelke boške pečene kokoške, kopani od čurani u tanjiri zemljani. Aj Darlija, Čarlija, puna kuća za čurlija. Sve ubavi pa ješni, pupavi pa smešni, u svako ćoše po jedno dete, a na sredinu po 10. Da smo ubavi, zdravi, veseli i pravi. A koji si nema devojku, nek si go nabavi. Oj Rakio, Rako, ja te volim jako, a ti mene Rako u jednek polako. Pomozi Bože, stomak mi od kože, da je od Artiju, pukja mi od Rakiju. Em žuta, em ljuta, em u jednek puta. Kiselo vince, veselo srce. Zdrav si Osmane, za gazdu što ostane. Nek se dobro jeduce i pijuca i nek se samo od zdravlje puca. Živjeli! A bre ljudi, pa i ja sam vikan na toj svadbu. Ja. Pa daj kad smo svi vikani na toj svadbu, daj da provežbamo malo igranja. Ja.
платиш урок, туцмане? Какво си играш kad се жениш? Nema mesto. Какво бре nema место, будала? Ma ti se držim za ruke. Па ти иди на край. Tata koji na kraju je nam. Отсюда Данила, кстати, что? Kukavice, a ovamo mi sestrići, mi najjači. Hvala Bogu, sad sam u svoj neki. Pa ništa, ovdje vam da ti pokažem nešto. Tuko što me sramota. Kako je to nekada bilo, danas nešto slično. Dozvolite da direktor Narodne biblioteke u Doljevcu, gospodin Vladimir Mitić, nekim ljudima uruči zahvalnice za ono što su večeras pokazali. Da li je direktor tu?